Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite i sami, nalazimo se kod Cvirca. Idite u lokalu, jedite kod Cvirca. Obećao sam vam drugu emisiju. Izabrao sam da snimam jedan, da kažeš, posni serijal koji će biti od ponedjeljka do Velikog petka i gdje ćemo biti gosti kod Cvirca, gdje ćemo da nam priprema neke specijalitete koji su posni. Čekamo njega da izađe, da se presvuče, da nam kaže on par reči i da krenemo sa jelom. Gospodine dobar dan, Svirac, dobar dan, poštovanje, kako ste? Ste vredni? Da, uvek, pošto je ovo nedelja, zadnja nedelja u postu, za tebe sam odlučio da napravim neke izazove i tako neke stvari koje ti vjerovatno nisi jeo. To što ti radiš je onako dosta čudno. Kako, za koga ja samo jedem, možda to čudno izgleda s druge strane. Jako je čudno, ali osete se rezultati u poslu. To ja mogu da ti dobro, potvrdim. Dobro, to, nećemo tome. Ali, mislim, tako je. Da. Moramo biti iskreni. Dobro. I danas ima i posni kolač bundevara domaća. Da, današnji meni jedna lepa potaž čorba od tri vrste pečuraka. Tu je smrčak, lisičarka i vrganj. To je onako, vidjet ćeš, jedan lep miks pečuraka. Ima lepi stvari koje nisu meso. Ja sam potpuno ovako poverenje pružio tebi, tako da se nadam da se neću pokajati, ali svakako će onda mi olakša sam post koji sam odlučio da ispostim, tako da hvala ti puno na tu stranu. Meni je zadovoljstvo i prijatno. Hvala puno. I što se tiče svega, malo da se ja oslobodim mesa i malo da jedem, da kažeš, dijetalne specijalitete koji su igrom slučaju posni. Tako da, prijatno. Što se tiče čorbe, ende. Šta si rekao, Svirac, šta imamo ovdje? Plavi paradajz, punjen sa nekim lepim stvarima, ali sigurno da nije meso, znači opusti se. Da. Malo ovog lepog krompira, aromatizovano, jedna lepa vitaminska salata, to ne znam da li znaš da jedeš, ali naučiš. Snaću se. Hvala ti puno. Onako laganini, vidiš kako je to. Vidio. Svega. Čak imaš i kinove malo i tako. Ajde da vidimo, ovo stvarno izgleda par excellence. Au jebote. Mislim da nikad u životu nisam imao plavi patlidžan. A krompir, vidi kako ga napravio. Sveže, spremljeno, preukusno, presočno. Ludilo, ali baš ludilo. Čovjek je genije, ali bukvalno genije. Samim tim smo došli na ideju da napravimo nešto korisno, pre svega za ljude koji poste, da može se vidi i da kažeš kakva može biti postna hrana, s tim da nema recepata i sve, ali prosto je to prezentacija restoranske postne hrane. Tako da, što se tiče glavnog jela, ja bih da prepustim ženi da jede, a vi ostanite i sačekajte dezert, kako sam ga razumeo, bit će bundevara. Ja bi ovo prstima. Nije preslatko. Bundeve ima haos puno. Što se tiče samog starta,
i prve emisije, odnosno prvog dana, mogu bi češće postim. Ostanite uz video da vidimo kakva je situacija sa daljom ponudom i to je to, nema šta da vam kažem, idemo dalje. Dan drugi ili ti utorak. Ispred mene je čorbica, druge boje, zelena i s nekim travama. Fino i lepo izgleda. Sve mi se lepi na kašiku. Mislim da će ovo biti najzdraviji 5 dana u mom životu. Na bradi? Neka je. Nemoj me prekidati u izlaganju. Posle jučerašnjeg dana i posle onih tikvica i sa onim ne znam šta je bilo, kino i vamo tamo, bukvalno ništa posle ručka nisam jeo. Znači, ja sam mislio da ću imati problema da jedem bez mesa i sve, međutim, svirac očigledno se nije šalio kad je rekao da neće biti nikakvih problema i da samo jedem i da uživam. Što se tiče same hrane i svega, bukvalno neću da hvalim da ne bi bilo da je sve super i ovako i onako. Sviđa mi se, lepo je, ukusno je, ljutkasto je, onako dosta je začinjeno. Ova travica kao travica, kao da je bukvalno uzeo i načupo sa strane, pa ubacio unutra. Ali mi je zanimljivo, stvarno mi je zanimljivo. I ono, s obzirom da imam potpuno poverenje u svirca, tu sam da vam prezentujem hranu i moguće da kažeš meni kada postite koji je u restoranu i to je to. Čekamo glavno jelo da vidimo šta će na tu stranu da bude, tako da ostanite uz video. Reci ti meni svirac, šta sam ja imao ovo ispred sebe u čorbi da jedem sve moje trave što sam primetio? Ta trava je sremuš, ovo je mesec. Sremuš? Mesec i dan sremuša. Dobro. To je jedna biljka koja bi trebala mnogo više da se koristi nego što se koristi. Potaž je od karpiola i fino iseckan sremuš, unutra onako dođu kao neki rezanci i to je to, jedna vitaminska bomba. Jeste i ljutkasto nešto i baš onako lepo. Ima svega. Da, svaka čast. A što se tiče ručka, šta će biti? Glavno jelo će biti rižoto, isto sa nekim specifičnim detaljima. Detaljima? Da. Dobro, neću detalje da otkrivaš. Neću, to će se vidjeti. Vidim ja da se tebi ovo više sviđa što ja snimam nego meni što jedem. Meni je drago da si ti sit. Jesam, baš sam malo pre rekao ono jučer onaj patiližan što sam jeo jebote, znači nisam morao baš da jedem posle toga. Da. Tako da svaka čast. Ljudi malo onako izbjegavaju te stvari, ali nema razloga, to je, mislim, hrana je hrana na kraju kraja. Vidi, s obzirom da mi je meni retkost da postim, pogotovo duži period, ovo kako je počelo, ja sam prezadovoljen. Evo što imaš lepu kapicu, lepo si mi obučen. Pa to je danas tako. Možda. Rastafarijanac, a? Da. Bitno da je veselo. Veselo, da. Toliko je svega okolo, tmurno, da bar mi možemo da ubacimo malo veselja u tu. Toliko mi je drago što sam upoznao ovakvog čovjeka, znači prosto mi je milijan dođem kod njega u restoran. Također. I iskreno mi je drago što možemo na ovakav način da snimimo i da prikažemo ljudima nešto drugačije i da može i u restoranu da sjede lepo i posno i kvalitetno. Naravno, nema tu razlike u suštini. Znaš, ima ljudi koji samo vole da jedu mesa, razumem ja i to. Ali treba nekad malo probati te neke druge stvari jer... Da probaš ove malo cigare, nisu one tvoje motane. Nema rozne, ne. Nema roze, ni bilo nabavca. Evo crna jedna može, da. Ajde se ja ogrebam u tebe. Ja prošli put kad se ogrebao tebe, ono motanu, boga mi... Se smeje? Vi umetnici se mi sumnjivi haos. U svakom slučaju čekamo glavno jelo, ne bi nešto puno da zadržavam svirca, on je čovjek u kuhinji sa ženom, dolazim sad najavljeni gosti, koliko sam te razumeo njih, da. Na repove, to moram snimati jedan put. Uneći repovi su da onako, hit koji traje. To ćemo da ostavimo za onu treću emisiju, tako da ostanite uz video svakako. Jao, ženo, šta je ovo? Je se jedi dekoracija, a? Beli luk, trava. Ne, ovo je sremuš, ono što smo jeli u čorbi. Uglavnom, ovo je neki rižoto, kao što je svirac rekao, koliko vidim, preliven sa sosom od mirođije.
A šta unutra ima, pojma nema. Odlično. Mm. E, mogu dobiti još sos od Minođije. Blagodarim. Znači da ne mogu srpska, šarska, pečina da je tam. Kupus. Na kupus, jači kupus kiseli. Srpska, šobus je samo svežni. Samo svežni. Ljudi, prijatno. Ne znam samo da će mi biti došao do silnih ugljivnih hidrata. Svirac, ako se ugojim posle tebe, ti si krivi. I već sam primijetio da sam veseliji. I žena je zadovoljna. Evo te, kod svirca čak i prazan tanjin izgleda lepo, ej. Što se mene tiče, čekamo dezert. Ostanite uz video. Ovo je vruća jabuka. Juče bundeva, danas jabuka. Da, blagodarim. Ali pošto je vruće... Da pazim, a? Morat će ja biti... Da. Ne može prstima, da budem fin. Ništa. Domaća i vruća pita od jabuka. Nemačka štrudla. Nemačka štrudla? Ljuče. A miriši ljudi, znači kaos. Treba samo malo sačekati da se oladi, ali ne mogu. Vidio, ništa je jabuka. Dezert jeste na sličan fazon kao i juče. Ali prosto ono je bilo sa bundevom, ovo je sa jabukom. Nastavljamo dalje, nadam se da ste i dalje tu. Idemo na sutrašnji dan i na sredu, tako da ostanite uz video. Au, svirac, danas sulj, pa? Danas pa sulj, Bosni. I to gradi Štanac. Nekad mi je otac pričao o današnjim pasuljima koji se kuvaju i kaže, pa nije to bilo nekad tako. Nekad se pasulj kuvao u suštini ovdje, bar na našem prostoru, sremački pasulj sa puno povrća. Nije ni bilo mesa, meso se čuvalo za neke proslave, eventualno nedeljom. Ako pretekne džoga od šunke, to je onda prava stvar. Tako da ovo nije ništa strano ljudima da se jede pasulj bez mesa ili pasulj posti koji vi danas konzumirate. Tako da je to jedno jelo onako koje ja nemam ništa protiv toga. Nemam ni ja ništa protiv toga, pogotovo mi tako lepo objasniš. Da. A i ovaj lukac, brale moj, pa nekako pasulj bez luka, a? Da. I sad ću da vidim odmah ko si i šta si kad kreneš da jedeš luk. Kako misliš? Ja lukac jedem svakako, ali... Znaš, ti si crevac. Kako znaš? Zato što jedeš luk od zelenog. A ko jede luk od belog, već nije crevac. Verovatno je bosanac. Ima šargarepe, ima paštrnaka, peršuna, luka jednog, luka drugog. Tako da meni tu u suštini ne fali ništa posebno. Ništa ne fali, vidi lebac, ej. Nastavimo ovdje. Lebac je od mog druga Đoke, on je specijala za to. Malo se umočim. Je li malo sad ovo ako umačim, šta sam onda? Onda si ljubitelj hrane. Vi uživajte u ručku, ja idem da se zabavim malo oko nekog... Hvala ti puno na vremenu. ...dezerta i uvijek ste dobro došli. Miš, oma me procenio kako jedem lukac da sam sremac. Au, pasulj kida.
Au, brale moj, domaći leba. Uvijek se sjetim kad jedem pasulj i tako domaćan hleb, pa i jaretak. Kad ovaj naruči tri tanjira pasulja, ovaj uzme samo prazan hleb pa umače. Pasulj kao pasulj, svi ste ga jeli, svi znate kakvog je ukusa, ali prosto od posnog pasulja mislim da od ovoga nema dalje. Lepa je zaprška, nije neka napadna, nema nešto puno paprike, lepa čorba, da kažeš, nije ni nešto pregusto, ni preretko, baš onako kako treba. E sad, ne znam da li si mi pripremio još nešto ili samo dezert? Ide danas samo dezert. Ostaću gladan. Pa ništa, repeta. Pa repeta, pa mislim kako ne pojede zlata, nije pasulja. Ništa, onda čekamo repete, a ja ću da sačekam ženu da pojede, pa prelazimo na dezert. Ostanite uz video. Oj, oj, čapalinke. Svirac, od čega su? Ili da nagađam, a? Pa šipak, desno, levo, šupko već. Ja su to rukama, je. Rukama, Ovo menta na nanas. Moram više zadružiti sa Svircem, još ću postati prosvjetni kritičar. Re, šta sam se ovdje svega najeo kod Svirca? Pa ima jedno 200 grama, jebeš mi sve ako nema, ako ne više. E, možda ne možeš to zagaditi? Ne, a? Nisi ćemo. Što se mene tiče, sreda je završena. Pasulj izuo. Dezert, nema šta da kažem. Tako da, nastavljamo dalje, a vi ostanite uz video, ide četvrtak. Četvrtak. Ruski ili ukrajinski boršć. Svirac spremio za moju ženu. Gledajmo šta se dešava. Ja se ne znam, jel ovo ide unutra, a? Ne bi trebalo uopće. Ne? Treba mekane i male kuklice. I beli luk ide kao prilog. Beli luka, beli luk. Krupno povrće, paradajza. Svega živog. Ludilo. Ovo će biti lepše. Ja tako, kad sam bila mala, tako jela. Ubaciš tamo hljeba, mi je uživo. Svirat čorba iz ula, ej, svaka ti čast. Da. Nema dalje. Ja sam oduševljena. E, to mi je glavnija izjava nego boja. Vidi, ona me jedno pravila kuće, ali nije bilo oko crveno i sve, da se žena naljuti, ili tvoj ukus nije. To baš tako kod nas u restoranu ide. U kafiću, tako da, ovaj ukus, znači... Znači tu. Pogodio se? Da. E, uzao sam ti malo luka, nema za miriš. Ba, da. Jedva sam ga gulio. Mirišu... Baba jagode. Baba jagode, ja. Ali baš ukusno. Čekamo glavno jelo što se tiče čorbe, da. Ende. O, svirat sarma, a? Posna sarma sa povrćem, rižom i tako još neki sitnica. Ovo okolo, ovaj krem ti je od batata i celera. Šta je batat? Ovo je žuti krompir, ono nešto, znaš. To ne rastu sremu, a? Zrasta, raste, plesalo, tek od nas možda raste. I obrok onako zdrav,
obilan i tamam po tvoje mere. Blagodari. Nadam se da ćeš biti zadovoljan. Vidi, do sad sam prezadovoljan, ne sumnjam u tebe. Da. Hvala ti puno, šta ti kažem. Prijatno. Hvala. Ajde vidimo šta se dešava. Neki sos. O da, krompir. Ajmo sarma. Dobar kupus. A unutra punjenje jebem ga šta ima. Nema šta. Aj ljudi, uzdrav. Pozdrav. Ključ svake dobre sarme jeste sigurno kupus. Na punjenje kao punjenje. Evo. Pa ko voli, nek izvoli. Ništa, glavno jelo je gotovo. Čekam iznenađenje za dezert, tako da ostanite uz video. Nasuvo smakom ili rezanci smakom? Kako? Rezanci od spelte. Od spelte? Šta je spelte? Ja ništa ne znam. Nije klasika. Kod tebe niš nije klasično. Nije ni što da bude klasika. Nije. Čekaj. Vrući. Samo je to snimanje. Samo je to snimanje. Puno maka. Ali zanimljivo nisu uopće slatki rezanci. Zdrava priča. Em što ću da podrigujem na luk, em što ne smije da se nasmijem. Ko za šta svirat stavlja, bravo? Ne smijem se, da. Svakako evo i četvrti dan, svako jelo je, da kažeš, drugačije, različito, zanimljivo. No, čak i rezanci nisu obični, nego su spelte, sam dobro rekao ženo. Da. Glavnom, ostanite uz video, idemo na petak. Petak, i to veliki. Ispred mene je riblja čorba iz koje je izvađena riba, da ne bude zajedno, što je jako veliki plus za mene. Jer ja sam ljubitelj, jedem samo riblju čorbu, a meso kao meso, izbjegavam zbog kostiju. Ali dobro, to će žena da sredi. Oh. Lepo ljutkasto. Moram malo se umoći. Ovog puta nismo dobili cijelo kraj kod leba. Jako mnogo povrća i nije onako, da kažeš, škrto što bi se reklo. Tako da, nema greške ni peti dan. Možda sam mogu malo ribe da probam, a ženo, da ti ukradem. E, tamo koska, a ti uzmi tamo gdje dole. Evo ga, ženo, ne brini se. Ima tamo koska. A da, ima. A tamo dole, a tamo nema koske. Aj, vidim ti koske. Ovdje. Uzmi tamo. Ma dosta mi je. Tamo neće biti kosa. Nastavljam sa čorbom. Pretpostavljam da će za glavno jelo isto biti riba. Kako će se izbori s kostima, ne znam. Kako znate da li je čorba dovoljno kvalitetna? Ako obrišete i ostane crveno. Znači da je u fulu. Čekamo glavno jelo. Ostanite uz video. Zato što meni mama tako kuva kad riba. I ona stavi i šargareku i lukac i zajedno to sve kuva i isto im pusti. Znaš kao od mame sada pojela. E, znači. Pa tako sam i ja pojela. Ovo da razmaknemo. Kako je rekao, šta je dimljena? Pastrmka. Ovdje nema kostiju. Evo, ako ribu već mogu da jedem. A krompir salata izgleda
ludilo. Kod ovog spisa ništa ne može biti normalno. Bukvalno svako jelo je drugačije. Ima limuna, ima raznih začina, crveni luk, bukvalno bi salatu jeo pre ribe. Znate sami da nisam neki ljubitelj, ali svakako ovakvu ribu mogu da jedem. Jebi ga jedem halapljivo, ono kad se zaletim, bup, da imam baš lepo iskustva. Da nije salata od onog batata, a? Nije, ovo je normalno. Prosto i sladi, i kisi. I lukac je u nekoj marinadi bio hrstka po zubima, ali je mekan, sočan. Bože mili, hvala ti na svemu. Čekamo dezert, čekamo svirca da uzmemo par minuta od njega, budimo vremena. I od ove lepe, da kažeš, emisije koje smo snimili u 5 dana, da se rastajemo. Ispred nas je šta? Aha, ovo je jedan lep dezert, kruške spremane u crnom vinu, med. Jedan dezert koji može cele godine da se koristi. I evo, palo mi na ideju danas da to vama prezentujem. Specijalitet. Da. Ono kad, pošto je sad post, tu obično ide i lepa kugla sladoleda od vanile. Da. Tako da to onda bude onako neka priča. Međutim, ovo je onako sasvim... Dozvolit ćeš da probam. Da. Onako malo je al dente, nije ubijena, poenta je da se ne ubije ni povrće, ni voće. Osjeti se, treba da se osjeti vino. Ali osjeti se i kruška, nije onako ubijena, da je skup prekuvana. Da, ko je malo cimeta, malo kardomana, malo tako ti neki stvari koje, ali mora da se dozira. Ovo će ti nas svi da nema dalje. Ej, mi ćemo svakako pojesti. Da. Savršeno je. Ali, ajde malo da skrenemo temu sa mene i mog jela i da bacimo, da kažeš, neki fokus na tebe. Ja bih želeo da se obratiš publici koja te toliko zavolela zajedno sa mnom, da kažeš nešto više o sebi, o svojoj hrani. Jesi rekao prošli put nešto sitno i sve, ali bih voleo onako da im predočiš šta mogu da očekuju kada dođu u ovaj restoran koji sami po sebi kaže ovo nije fast food. Pa hvala publici što im se sviđa to što radim. Puno je ljudi bilo sa strane, zahvaljujući tvoje emisiji. Naravno, svi su bili zadovoljni, ja mislim da sam opravdao to poverenje sa tvoje strane. A druga stvar, samim dolaskom kod mene je jedan izazov, jer ja i ti kad smo radili ovu priču, ovi 5 dana, nisam ja znao šta ćemo, niti ti znao šta ćemo. Tako je. Znači, sve je izašlo od tog trenutka iz glave, pa u tiganj, pa iz kuhinje, pa kod tebe u stomak. To je tako neki krug čarobni. Da, zatvoren. A kod mene se dogovaram. Ja nemam čak klasičan meni taj, kao što imaju svi, nego jednostavno nekad čak i procenim ljude kad ih vidim šta bi jeli, a u većini slučajeva se dogovorimo na licu mesta. Jednostavno, ne trudim se da imam po svaku cenu neku namirnicu svaki dan ako ja nisam zadovoljan prilikom nabavke. Tako da ja ujutru kad ustanem ne znam šta ću danas da radim. Odem u nabavku i ono baš što je sveže i s čim sam ja zadovoljan, to uzmem. I to preporučim ljudima i neka prednost moja je što mi ljudi veruju. I jel bi mogli da najavimo i treću emisiju, pošto ova druga nije bila planirana, pa da vidimo, da napravimo ono što smo i pričali oko svih specijaliteta ili neki posebni poput repova, da vidimo šta bi mogli da predočimo publici, šta mogu da očekuju. Rep je jako interesantan, juneći rep, evo tamo za šanku ima jedan papir, bar ima jedno 30-ak telefonskih brojeva kad se to radi, da konobar nazove, da javi ljudima da dođu. Zamisli. I to je isto jedna posebna priča. Nema ih puno u nabavci, teško je doći do njih, ali kad dođe isto, to je jelo koje bukvalno plane za taj dan.
Interesantno je gledati ljude, ja njih ne raskostim, znaš, ima na dosta mesta, oni to spreme, termički obrade, pa raskoste, skinu meso, sve sa repova i onda tako ljudi jedu, znaš. Međutim, kod mene je to onako u segmentima kako rep ide prirodno, i svi krenu sa viljuškom i nožem, ovi koji prvi put jedu. Međutim, posle 15 sekundi prelaze na ručnu obradu. Obradu kao kuvani kukuruz. I onda i posmatraš kad završe jelo, znaš, odu jednom operu ruke, pa ustanu drugi put, treći put tek mogu da operu ruke, jer bukvalno da. Sa njima možeš da lepiš tapete. Eto, svakako je zanimljivo, svakako je drugačija posebna priča. Ja prosto želim da stavljam akcenat na gospodina Svirca i svuda ga onako pozdravljam i preporučujem i kroz video snimke ste vjerojatno i čuli da to radim. I od svih restorana gdje sam bio, koje sam posjetio, prvenstveno gospodin Svirac je ostavio najjači utisak na mene kao čovjek koji je vlasnik, kao čovjek koji je kuvar i kao čovjek koji je konobar u određenim situacijama kada mora. Ali prvenstveno njegova harizma, njegov način pristupu samom poslu i odnosu sa ljudima koji dolaze kod njega je neverovatan. Sa svakim sedne, odnosno na sekundu, dve, tri, pet, deset popriča, pita kako ste, došli ste posle dugo vremena ili prvi put ste došli, slične stvari. To nema svuda da se vidi i koliko god da ima posla, koliko god da je zahtevno to što on radi sa svojom ženom jer su oni sami u kuhinji, to prosto on odvoji sekundu, dve, kao što sam i rekao, da popriča sa nekim i to je za veliki respekt što se mene tiče. Ja ću da nastavim da posećujem Svirca privatno zato što prvenstveno mi prija ovde, bukvalno kao da sam došao kod svog roditelja, da pojedem nešto, da popijem, da se ispričam i da odem kući vesel i zadovoljan. Na stranu sve to što je hrana savršena i ljudi odlaze najviše u restoran zbog same hrane, ali na ovako mesto treba da se dođe, prosto da se uživa i u samom ambijentu i u gospodinu Svircu, da kaže se razmeni par reči i naravno u savršenoj hrani koju on priprema sa ljubavlju. Samo nastavi to što radiš, svaka ti čast, kapa dole, pogotovo ta tvoja šarena koju svaki put menjaš. Ovo je stvarno onako što se tiče ugostiteljstva maksimum, barem u ovom nekom da kažeš smislu koji ti radiš. Nije nešto veliko, ima ukupno 6 stolova u restoranu i eto, u nekim kratkim crtama šta sam rekao, rekao sam, ko je razumeo, razumeo, ali moja topla preporuka je da dođete u Rumu, da posjetite gospodina Svirca i njegov restoran, da probate njegovu hranu i da vidite nešto drugačije. Ako ti hoćeš nešto dodaš, dodaj. Ništa, pozdrav za sve stare, sadašnje i buduće goste, hvala vama na poverenju. Mislim da smo lepo izboksovali ovih 5 dana. Jesmo. Da prikažemo, eto, bar mali delić, da ne mora biti samo mesina. Apsolutno. I mogu ti reći da sam prezadovoljan, nije mi meso falilo uopšte. Što ne znači da ga neću u buduće jesti. Ne prelazim u vegane, to je sigurno. Jel spavaš lakše? Spavam lakše i ne hrčem toliko, to je sigurno. Kroz ovaj mali razgovor sa gospodinom Svircom, eto, najavljujemo i treću emisiju koja ne znam kad će izaći, ali prosto ostanite uz kanal, stavite like, stavite subscribe i hvala vam na ogromnom povjerenju što se tiče vas, tako da i ne znam šta da vam kažem, budite dobri, budite pozdravljeni, lepo provedite praznik, danas je Veliki petak, u nedelju ide Vaskrs, ko slavi, slavi, čestitam, ko ne slavi, neka odu u goste da slavi i oni i to je to. Svako dobro. Prijatno.